Ukoliko želite da kupite povoljne Minecraft premiume kod mene, obavezno mi se javite na Instagramu ili na mom Discord serveru, preko 50 zadovoljnih kupaca, dokazi sa kupcima, sve legit, imate česta pitanja da proverite, shop vam služi kako bi vas obaveštavao da li je otvoren ili zatvoren, tako da požurite kogo hoće da kupi i poruči, in stock je trenutno, kao što rekao, za bilo kakva pitanja mi se obratite na mom Discord serveru ili na Instagramu. Hvala na svemu, a mi idemo u klip. Znači, ušao sam chill da odigram game i game, Sral Games game, traje, ja mislim, evo 20 minuta i bukvalno nisam ni pričao ni ništa i evo sad sam odlučio da komentarišem, znači, nemam komentara. I posljedno, dobrodošli u novi klip i novu epizodu Thrall Gamesa na Majmenu, tako da možemo da krenemo. Dobrodošli da ste i meni, igramo na Turbulence mapi. Ali, prošli game je bio mnogo, mnogo bolji. Kao mnogo, mnogo bolji. E, daj mi to. Daj. Doviđenja, brate moj. Daj, dođi i ti. Idemo dalje, ima li još nekog? Oh, mg, dropovi i sranja. Povuć se, Ivane. Okej. Povuć ćemo se. Ardalić me targetuje, ovo je dobro, iskreno. Brate moj, beži. Ne, nemoj da dropaš. Oh, mg. Jel moguće, ja sam pobegao? Omg. Doduše, Ardalis ne zna da sam ovo ja i sad će on da me targetuje, da me juri, da me ganja. Ali nema veze, ovo je zanimljivije još, iskreno. Omg. Dobra fora, brate moj, dobra fora kad je ovako. Uradio sam anonc i nekim čudom ušli Balkanci. Znači, ušli Balkanci. I sad on mene targetuje, a oni ne zna da sam, ne zna da sam to ja i nemam pojma. Tako da, bukvalno samo da se regen, okrenut ću se burazeru i fajtat ću te, laganci. Samo polako. Ostalo mi još srce, ono, ne znam što targetuje toliko. Ne znam što, brate, nemam pojma. To je dobro. Idemo. Okej. Tako je, bre. GF za target. Ajmo dalje. Čoveče, izađe, brat moj. E, moj Ardalić, manje targetuj, brate moj, manje targetuj. Okej, idemo odavde, ovo ćemo i to je to. Idemo da vidimo šta možemo da napravimo, da li možemo da vinamo uopšte ovaj ovde game, bilo bi lepo. Pošto, omg, šta se tamo dešava? Da li da mu dođemo s leđa, da provamo da ga napadnemo, a? Ovo može, i s leđa, zeznuto je što imam 6 srca. Ali čekaj, možda me ne bude video. Bude li se okrenuo, bit će kritično. Spava. Zaspoje. Okej. Okreni se. Uđi. Ne. Nisi izgorali stvari. Ovo je nevjerovatno. Okej. Dobri smo, braćo. Dobri smo. Ovo uzima i ovo ovako. Ima 5 igrača. Znači, nije loše. Okej. Idemo odavde. Ovo i možemo da skupimo šta. Pa ništa. Ovo ćemo ovako. To je dobro. Okej. Ja bih samo htio taj jedan diamond i da provam da vinam ovaj game, pošto zašto da ne. Zanimljivi game-ovi, zanimljive partije dobijam. Tako da, sviđa mi se, želim malo češće da vam snijam Thrall Games dok je još uvijek živ, razumete? Tako da, ovo ćemo i... Ali ovdje ima? Nema često ovdje. Okej. Idemo tamo na ovaj leteći tanjir, šta god da je. Ne, nije leteći tanjir, helikopter. Tu ćemo i... Ali ovo je ovdje leteći tanjir kao. Nemam pojma. Idemo gore da se popnemo i da probamo da vinamo ovaj game, a vi lajkujte video da bi ušli u taj recommended, razumete? Razumete, braće vi mene i takako. Čuvač, ja ne znam ošte kako sam živ, pošto upalio sam snimanje odmah, OBS nije ni stigu da se učita i krenuli oni dropovi opasni, videli se tam i ne znam ni kako me nisu ubili. Znači, ne znam, brate moj, ne znam, onaj već. Verujem da niko nije smeo ovdje da dođe, da se popne ovdje na ovo. Pošto ovdje uglavnom se failuje, dobro je, znao sam. Dobro je. Joj, zašto diamond nema? Zašto ovaj ovdje lik? Toilet. Će li se popne on? Mislim, ako je... Da li da skočim dole da ga iznenadim? Kako to da me on nije ni video, to mi nije jasno. Omega, idemo ovdje. Bravo, majmune. Ne, ovo su timeri! Ovo su timeri, beži, šalio sam se, šala, braćo, šala, šta vam je? Kažem lik tim. Ok.
Neću ja timujem, ne želim da timujem, brate, igram FFA malo, šta vam je? Ne znam, baš. Joj, da sam znao da bar jednog ubijem. Joj, pa ovdje su ostali timeri protiv timera, brati. You gotta stick. Ma, ne znam, baš. Liko će najlaganja se u timoje, ne želim tim, neću to. Ne volim, brate, nikad nisam volio timovanje. Volim ono ako, na primjer, pričam s nekim, ono, ali ovako da se random utimajem, nikad to nisam volio. Ne znam, nisam druželjubiv, to je dobro. Penji se gore da primim da li ovdje ima nešto, ako ne, idem na krafta Iron Sword i to je to. Okej. Okay. If you die, there will be deathmatch. Pa šta, ovo mi je trebalo. Kako ljudi ovo nisu uzeli. Želim FFA, brate, ne želim uopšte fight. Ne želim ni tim, ni ništa. Prošli game sam rasturio timere, međutim nisam upalio snimanje na vreme, ali eto, ubacit ću vam i to, no homo, znači, nevjerovatno. Nisam, mislim, komentari su uopšte klip, ni ništa. A ruke su takav led da je to strašno. Clear glass, off, ovako ćemo. Tako da se vidi sve, da mi bude napredno, to je dobro. Idemo da napravimo Diamond Sword i treba pazim da mi ne dođu timeri, pošto da. Okej. Okay. Ovo mi daj, ovo ćemo. I da vidimo šta možemo. Dobro, da imamo, znači full iron i diamond sword i to nije loše. Bilo bi super da... Ne znam šta je bilo super, ali bilo nešto super. Kad bi igrali FFA i to. To bi volao ja iskreno. Baci ovo sve, pošto mi ne treba, ne želim. Opet su izgleda timeri oni od malo pre, koje sam bio ubio. Najvjerovatnije je to. Okej. Okay. Što se svađaju timeri s timerima, prejako. Da, ovaj robotik, on timuje sa ovim, ja mislim, Captain. Nisi siguran. Izgleda su oni i dalje na ovom helikopteru. Treba sam ja njih da ubijem odmah. Mada da sam ih ubio, onda... Čeče. Ne razumijem što hoće da se utimuju sa mnom, ne razumijem ovo. Nemaju ni hranu ni ništa. Look up. Kakve su ovo situacije, braću, nije mi jasno. I wanna fight someone. Tako. Juri ga. On je mrtav. A daj, brate moj, jel si realan? Jel moguće? Čoveče, šta radite? Imam samo dve strele, vidi ih. Okej, okay, ima 5 srca lik. Pri kraju je on. Okej. Okay. Mrtav je. Nice. Sad ostajem protiv timera i bit će jako veselo. Okej. Okay. I thought we were chill, man. Pa ti si mene napao. Ja sam napao onog tvog. Okej. Okay. Ostajemo protiv timera. I uopšte neće biti lako, ja mislim, ali onaj tamo robotik. O, ne znam, brate. I'm scared. Me too. Šalim se, brate moj, sveš da vidiš ti. Okej. Okay. Pogodi ga. Nice. Okej, okay, povidit ćemo se ovdje. Pogodi ga jednom. Gepul. Fajtaj ga. Okej. Okay. Vidi, braće. E, moja braćo, šta vi radite? Okej. Okay. Ne. Povući se. A, ovdje sam vjerojatno ripao. Da, nema veze. Ubio sam neki prošli game, ne mogu sad i ovdje, a budem stekvan toliko.
Ja ne vjerujem, koliko bolesno ovo. Mama! Aj mi zatvori vrata! Moja! Koja vrata? Jedna jedina. Evo sad ću samo završim ovo. Pa ne znam. Znači ušao sam chill da odigram game i game, Surreal Games game, traje, ja mislim evo 20 minuta i bukvalno nisam ni pričao ni ništa i evo sad sam odlučio da komentarišem, znači nemam komentar, eto. Likovi u timu, ja ne mogu da nađem fishing rod, targetuju me i sve snage i ne znam šta raditi. Ne znam ni, ne znam gdje da bar imam rod pa onda da se okrenem pa nešto da napravim, ali ovako brate moj, znači... Svašta, ne znam koji, gdje da vidi, vidi kako se boostaju. Čekaj. Nije ušao tu taj FNS, ali nema veze. Pogodi ga, pogodi njega. Sad se povuci malo. Idemo ovdje, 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 okreni se. Pogodi ga, beži. Okej. Omg, imam mašinih. Ja, jednog sam zapalio. Okej. Bukvalno neće se odvoje od mene. Okej. Povlače se. Povlače se. Ajmo. To nek si njega pogodio. Idemo. Okej. Mislim je to to. Da, to je to. To je good game. Znači, mislim da je bilo vrijeme ono. Braćo, šta ste vi uradili? Nit fishinga, nit tičeg. Ništa nisam imao. Nevjerovatno. Deathmatch će sad, će da vidim. Šta? Ovaj ništa nije ni imao. Sviđa mi se, zanimljivo mi ovo, samo što nisam imao rod ni ništa. Vidjeli ste i sami kakva je situacija, ali... Eto. Dobar game, good game i to. Ajde sad da se... Da provamo da održimo ovo i da vinamo, mislim. Bilo bi lepo. Čaj da vidimo. Ne, vi timujete. Nemojte i vi, molim vas. Nemojte. Jel' realno? Oh my god. A ne znam, baš. Okej! Okay. Aha, šta je sad bilo? Ma ja ne znam, ovo je savršeno, brati. Joj, kako ovo volim. Kako volim ovo ovako. Daj ovo ovdje, daj ovo, savršeno. Oh my god. Vidite šta se dešava. Kakav... kakav danak nisu... Dobre. Idemo da završim moj game i to je to. Lik je lud. I sad će on kao da beži u krug ovdje, šta? Sladak si, urate moj. To je dobro, hoćeš ovo? A? Evo ti i ovo kao. Dobra fora, iskreno. Da. Nije ni pokupio. Da se igram s njim, pošto što da ne. I'm back, dobar si, urati. Aaaa. Oh my god, sam loš. Oh my god, sam loš. Ovo je dobra fora, zapališ samog sebe i on ne zna šta se dešava, šta ga se nalazi. Ali eto, ja se nadam da ste uživali u ovom Surreal Games videu, pošto nevjerovatan Surreal Games, nevjerovatna partija i sviđa mi se. Uživajte.